Malo smo se odmorili uz Grand kafu, najbolju kafu i nastavljamo dalje. Ako pratite emisiju od početka, onda sam već najavila da ćemo u ovom drugom delu pričati o zdravlju, koje je svakako uvek na prvom mestu. Doktorka Radmila Šehić je tu. Samo da dobro pročitam, doktor, lekar, je li tako, specijalista za odrasle u ambulanti hitne pomoći. Odlično. E, dobro sam, dobro sam pročitala. Doktorka, sada u ovom nekom periodu, dosta nekih problema, odnosno sa kojim problemi vam se uglavnom javljaju i dolaze ljudi? Preko 30 godina ja slušam probleme tog tipa. Dakle, nije to samo lako. Sad. Nije lako, ali verujte, kad ovako miriše kafica, odmah to deluje relaksirajuće i fino, opuštajuće. Imaju pravo ljudi da svoj problem izlože lekaru i zato postojimo. Zato smo tu. Nekome je problem velik, ako nama deluje minoran, gotovo beznačajan, za nekog je to mnogo, mnogo značajno i krupno, a neko sa zaista krupnim problemom se praktično nama i ne javi. Dakle, sve to je individualno, ali verujte da je ambulanta hitne pomoći redovno opsednuta sugrađanima koji dođu, ne samo da dobiju i lek ili da dobiju nekakvu terapiju, nego da malo i popričaju sa nama. Ono sve što ne uspeju da saznaju na drugim mestima od lekara iz drugih zdravstvenih ustanova, nekako dođu pa nama izlože i mi to polako, kad imamo vremena svakako, razlučimo i dođemo do zaključaka. Rekli ste mi nekako u ovom periodu glavobolje, vrtoglavice. Tako je, to sve zavisi od... Krvni pritisak. Tako je, da bome. Sreća mi imamo, ipak boravimo na Balkanu, je li tako, gde je vrlo živo i gde su klimatski uslovi vrlo turbulentni. Imali smo ranije divna četirigodišnja doba, sad se to malo prepliče, malo se sliva, čas tako, čas ovako, čak i u toku dana se izmene, može biti ne sasvim, ali skoro, dobar deo tih godišnjih doba i normalno je i zaočekivati da ljudski organizam, odnosno osoba, izreaguje. Svakako, što ste vi lepo napomenuli, glavobolja, vrtoglavica, nagona povraćanje, izvesni problemi čak i sa vidnim poljem, to je sve moguće i dešava se prevashodno i najčešće zbog problema sa vratnim delom kičme. Jer savremeno doba čini i to da uglavnom se obavljaju poslovi standardno u sedećem položaju, u prinudnom položaju, jedan isti, znači, pokret se čini, opterećuje se vratna kičma i tu se ne samo vratna kičma kao lokomotorni aparat i deo lokomotornog aparata, nego shodno tome i krvni sudovi vrata, dakle, karotidne, prednji parni krvni sudovi, veliki magistralni karotide i zadnji vertebralni krvni sudovi, također zadnji deo vrata. To je sve i u pokretu i u nekakvom, da kažem, statičnom položaju, stalno napadnuto i otuda ide problem tog tipa. Neretko nam se ljudi obrate i zbog trnjenja ruku, prstiju naročito ili čak i jednog prsta, zamislite, oni to i prijave vrlo lepo. Na rukama, da bome, na rukama. Za ruke je odgovorna vratna kičma, za noge je odgovorna sakralna kičma, to je prosto tako. I kad im objasnite i lepo im izložite, ako se je sve drugo isključeno kao mogućnost provokacije takve simptomatologije, onda im objasnite i vrlo brzo im problemi, odnosno te gobe, budu neutralisane, jer je, shvatajući šta im se dešava, oni već to i ostavljaju po strani. Da. Ajde, molim vas, javite se, evo, ja pozivam gledalce, doktorka Radmila Šehić je tu, ako možda, ne daj Bože, imate neke probleme ili nešto želite da znate i otkrijete, evo, doktorka Radmila Šehić je tu uz jutarnju kaficu sa vama. Doktorka, ali pomenuli ste sada to trnjenje ruku i recimo prstiju na rukama i nogama, da li možda tu ima neke veze i sa cirkulacijom, obično recimo neki ljudi, ja znam koji imaju problema, recimo oduzimaju im se potpuno prsti na nogama, kažu, ma to je problem sa cirkulacijom. Pa i jeste. Znate, kičmu prate i krvni sudovi i nervi. I to je sasvim u redu. To jeste problem praktično sa cirkulacijom. Jer je kompromitovana cirkulacija upravo pritiskom
deformisane kičme na krvne sudove koji moraju da ishrane tkiva i organe. E, to je zaista, lepo ste zaključili, ali zaista problem sa cirkulacijom. Ali verujte mi, na reči govorim iz dugogodišnjeg iskustva da to nisu problemi koji trebaju da uznemire osobu, nego da, neću da kažem da se sa tim saživi, ali svakako postoje načini da se to razgradi, odnosno da se poboljša cirkulacija, da se poboljša stanje kičme, pre svega pokret. Znate, pokretom se stimuliše i limfotok. Dobro. Ne samo krvotok, nego i limfotok, gde je za limfne sudove potreban pokret. Da. Evo, imamo već nekog gledalca koji želi da vam, sigurno sam postavio neko pitanje. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Poštovanje Slavka, Petra, odlično vodite emisiju. Hvala vam. Može da se otvori, da osnujete još nešto, da vodite emisiju kao što volimo Nešu, ali vi ste posebno jedna šarmantna dama, ja to moram da kažem. Hvala vam. Pozdraviću doktorku iz hitne pomoći sa zahvalnošću što postoji hitna pomoć. I neka se ne čudi kad dođe onih 7 sati što svi potrče u hitnu pomoć. Zato što dobiju realno obaveštenje, dobiju jednu toplu reč koja leči doktorka Šajhović. Ja sam koleginica od starog Jarića, starijeg, i mnogo mi znači što postoji hitna pomoć i žao mi je zašto Beograd, zdravstvo uopšte ne daje što više na opremu hitne pomoći, na vaše plate koje su krvavo zarađene, taj noćni rad koji iscrpljuje, a srpska žena je osuđena da čeka penziju sa 60 i kusur godina, a vi znate šta smo mi sve preživjeli. Znači, samo mlin što nas nije mleo. I zaista svima zahvalnost od onih transportnih radnika do lekara hitne pomoći. I ja bih želela da to zaista ostane pod ingerencijom države, da ima ko da leči i obične ljude, ali da imate i zaista adekvatno nagrade, da nemate probleme. Želim vam zdravlje svima i sreću u radu, što manje posla, što manje posla. Petra, ljubim vas sve, samo napred. Hvala vam puno, ljubimo i mi vas puno, puno. Hvala na ovim divnim rečima i komplimentima. I jeste, evo, ova gospođa je rekla, možemo da kažemo da vi zaista radite u nekim teškim uslovima što se tiče ovako nekih aparata i onoga što vam je potrebno. Da vam kažem, gospođa je divno ovo rekla i mnogo je hvala što je jedna od osoba koje znaju i poštuju ono što mi činimo, jer pazite, prava pomoć je ona koja se odmah ukazuje, sve kasnije sa zadrškom, i normalno bude u većini slučajeva kako treba. Hvala je na tome što je pomenula i našu trpeljivost, jer zaista treba izdržati sve ono, sijaset informacija koje dobijete u kratkom vremenskom periodu. To što imamo ili nemamo opreme, to će doći na svoje. Važno je da je naše ljudstvo spremno, naši radnici, naše kolege i saradnici spremni da svoj deo posla odrade najbolje moguće. Ja volim da kažem, dok radimo ambulanti, oko mene je dosta mladih lekara, da imali ste prilike kad ste jedno mene intervjuisali da vidite, da im se obratim na taj način da upotrebljavaju najsavršeniji kompjuter, pre svega to je mozak. Sve ostalo je, volim da kažem, pomagalo, ali tu se razvija zapravo prava oštrina, izoštri se potpuno osjećaj i, što ljudi vole da kažu, dobro je odraditi jedan deo lekarskog ili već
veka, sestre, tehničare ili kako hoćete u hitnoj pomoći, da biste kasnije dogradili ono što ste postigli na tom mjestu. Jeste li važna i ta lepa reč i tako? Kako da ne? I vi ste onako jako mili i tako lepo radite sa tom vašom decom, kako ih vi zovete i upućujete ih tako u taj novi posao. To su divni mladi lekari, da vam kažem, i ja sam na njih ponosna. Oni vrlo brzo od mnoštva onoga što imaju u glavi tačno izaberu u kojoj prilici i šta da učine i to meni zapravo daje krila. Da. Evo imamo još nekoga na vezi, što je meni posebno drago. Evo, to sam i očekivala. Izvolite, dobar dan, slušamo vas. Iz Beograda zovem. Prvo pohvala za izbor emisija i gostiju. Sve pohvale za hitnu pomoć. Imala sam priliku skoro da ih zovem. Neverovatno brzo su stigli, izuzetno ljubazni. Da ne pričamo više o tome. Treba naravno više da se ulaže u njihovu službu i sve, to svi znamo, ali valjda će to doći na red, a ja ću biti konkretna. Da mi doktorka odgovori kako se leči trnjenje u prstima ruku, grčevi na prstima, nogama i u listovima. I to sad možda ovih dana, ovako, kad su neke promene, češće mi se dešava. Koji suplementi ili nešto, šta može da se od toga, recite. Jel imate još neko pitanje? Pa eto to, kako može to da se ublaži, da se, eto tako, da se olakša. Dobro. Hvala vam puno. Hvala vam, gledajte nas i dalje. Prvo lepo pitanje i hvala gospođi što je to pitanje postavila, jer nije jedina koja želi to da sazna. Da, ima puno ljudi koji se zaista, ti grčevi u nogama. Tačno, ne zaboravite da je letnji period, da je znojenje sada jedan od načina termoregulacije, to su naši rashladni mehanizmi. Znojenjem se gube minerali, natrijum, kalijum i nedostatkom minerala, jasna je stvar, dolazi i do grčeva, znate, u mišićima, nogu, ruku. Ali jednu stvar ne smemo da zaboravimo, nisam imala prilike da pitam kad se javila gospođa, da li se koristi nešto od sredstava za regulisanje krvnog pritiska, jer mnogo sveta koristi diuretike, odnosno lekove za izmokravanje, bez obzira što je toplo vreme i što pritisak inače zbog toplog vremena se već prirodno obara, urušava. Ako pritom koriste i diuretike, onda se gubitak minerala pojačava i otuda grčevi u listovima, pre svega u listovima. To je jedan od uzroka. Može biti još puno uzroka, znate, ali je sigurno problem sa tim odnosom minerala i to se da nadoknaditi, to se da srediti. Mi često kažemo, imam običaj da kažemo, hajte ono narodno, znate, kad uzmete diuretik, uzmite malo i soka od paradajza, sad tu ima dosta kalijuma i tako, da se ti grčevi izgube, ali je moguće, opet kažem, i zbog cirkulacije koja je sporna, je sad za noge, što sam prvi put rekla, je odgovorna sakralna kičma i tu gotovo jedini lek, sve ono što se preporučuje, jeste kretanje. Izaberite doba dana kad ćete da se malo više krećete, da podstaknete tu cirkulaciju i da zahvaljujući tome nahranite mišiće i tkiva. A šta oni koji se dosta kreću, a i dalje imaju te probleme sa grčevima? Pa to može biti posljedica pretjeranog znojenja. Jer onaj ko predozira kretanje, previše se znoji i gubi minerale. Kako to nadoknađivati? Zna se, voda sa malo soli i šećera u flašici sa sobom, malo se odmarati pri toj šetnji i... I sok od paradajza isto dobar. Može i to, kako da ne? Dobro. Evo još imamo gledalaca koji se uključuju i koji žele nešto da pitaju vašu gošću. Želim nešto da pitate, izvolite. Dobar dan. Pozdravljam voditeljicu i doktorku. Pozdrav za voditeljicu i doktorku. Hvala. Htio sam jedno pitanje doktorki. Ja sam, imam 63 godine i imam trbušnu kilu. Da li trebam da operišem tu kilu? Dobro, imate još neko pitanje za doktorku? Pa konkretno to, imam i bruh, ali manje više, bruh mi nije toliki problem, ono, manje više. Dobro, znači kila vas interesuje, šta radite? Imam trbušnu kilu, da, trbušnu kilu, pa ne znam koliko je to sad u ovim mojim godinama, da li... Dobro. Evo,
sad ćemo da čujemo šta će doktorka da nam kaže. Hvala vam, ostanite i dalje uz nas. Lepo što ima puno pitanja različite vrste. Pa, ja znam što se tiče te trbušne kile, dosta nekako i baletski igrači imaju tih problema i recimo kažu im doktori da to treba obavezno da operišu. E sad ne znam. E sad da vam kažem ovako, trbušna kila zapravo nastaje na mestu gde je slab trbušni zid, odnosno ne mora da se kida, nego isteže i na tom mestu postoji slabost gde se konvoluti creva probijaju prema tom spoljašnjem trbušnom zidu. Sad je pitanje gde je locirana kila, da li je u preponama, da li je kod pupka ili na kom mestu. Gospodin je pomenuo da ima još negde bruh. Sad pitanje je gde i to kila ili bruh, to je pa isto. Ali je kila ta koja se operiše samo u slučaju ukoliko daje probleme. Znate, može biti mala kila koja je i minorna i nekada nekakvim, da kažem, podržačima, elastičnim, može dugo da se živi sasvim kako treba, ne mora se odmah ići na operaciju, ali ukoliko ometa crevnu peristaltiku, stvara bolove ili u bilo kom smislu se neki problem desi, svakako to hirurzi lepo rešavaju. Ne savjetujem da same osobe reponiraju ili vraćaju to u trbušnu duplju što se prominira, jel tako? Nego hirurg određuje da li je kila za operaciju ili ne. Danas postoje savremeni načini operacije, postavljanje titanijum mrežice, to svi znaju, koja je trajno rešenje za takav problem i verujte, izuzetno je jednostavna operacija, gotovo bez ikakve vitalne ugroženosti osobe koja se tome podvrgne. Da, gospodin je to pitao zato što ima oko 60 godina, zbog godina je to pitao. Nije to neko, to i nisu godine koje će da spreče. Ne, on pita prosto da li to može ga sprečava. To je gospodin u najlepšim godinama. Eto, jeste čuli, znači, ako vam to stvara problem, svakako... Tako je, obratiti se hirurgu u suštini i ne mora svaka kila da se operiše. Da, samo ja da pitam režiju, da vidimo ćemo da Automoto Savez Srbije sada vidimo, ali imamo još jedan telefon. A, lepo, lepo, izvolite, slušamo vas. Halo, evo samo trenutak, hoće moja mama da razgovara s doktorom. A, dobro, čekamo. Halo? Halo? Ja bih htjela da pitam doktorku, jel mogu ja nekako da moje noge pokrećem kad ona mi se odužala i se otrnula i sama već 8 meseci ležim u krevet. Ne mogu više ni da ležim, a ne mogu ni da mrdnem. Jel možemo da čujemo samo vašu čerku da nam ona objasni šta je razlog? Evo, od početka samo kad krenem da idem, ja padam. Samo mi se oduzmu noge. A oduzimanje nogu. Znači oduzimaju vam se noge. Jel imate nekih još zdravstvenih problema, nešto što može doprati ovako? Bolove u nogi imam i trnjenje. Bolove i trnjenje u nozi. Pa sve upućuje da na... Dobro, hvala vam. Jel to? Hoćete još nešto da pitate doktorku? Pa evo to da je pitan, da li mogu ja nekako da provodam, bar koliko toliko. Ne mogu ni malo, kako bi stigla do odanje, bar malo. A gospođo, koliko imate godina i da li pijete možda neke lekove? Imam godine 85. Dobro, ili pijete neke lekove? Pijem lekove, vazdan lekove pijem. Da, dobro. Hvala vam. Evo sad ćemo da vidimo šta će doktorka da vam odgovori i ostanite obavezno uz nas. Da, to je nekako problem tih, da kažem, ljudi u tim godinama, jeli, što se nekako, ovo konkretno gospođa ima taj problem. Da, koji duže traje, kaže ona da duže vremena je, tako reći, nepokretna i sad... I da pada, da. Da koristi mnogo lekova, ona očito ima i više problema, ne bi toliko lekova koristila da to nije preporučeno od strane lekara koji su obavili preglede svakako. Pitanje je kolika je njena i telesna masa, odnosno težina, to je jedno od značajnih stavki, ali znate kako, trebalo bi zaista ući u njenu problematiku na taj način što bi trebalo proveriti sve od čega ona boluje, kakve te gobe ima,
šta nju sprečava da se pridigne, da, bar da pravi da najosnovnije. Pa to može biti problem ako pada i sa pritiskom, sa centrom za ravnotežu. Da. Puno toga može da bude. Da, ali vidite da se komande oduzimaju idu, noge. Da, da, da. Komande idu iz glave, to je to. Pitanje je da li je preležala neki šlog ili sve je to nemoguće reći u jednominutnom odgovoru. Ja bih voljela čak i da pogledam šta je sve kod te gospođe rađeno i šta ona od čega sve pati, kakve te gobe ima. Možda neke lekove treba i sanirati, otkloniti ili dodati neke na mesto onih koje dugo koristi. I svakako tu dolazi u obzir i prvo pasivno pokretanje, neko da joj pomogne iz okoline da se napravi jedna bolja pokretljivost. Pitanje da nisu atrofirali mišići zbog neupotrebljavanja. Sve to ima svoje. Ali evo, nisam pitala da gospođu odakle, ako iz Beograda, eto, može i da dođe kod vas da kaže gledaocima gde ste vi, u kojoj ambulanti hitno pomoći? Ambulanta za odrasle, večeras radim, eto, ko želi. Gde se nalazi vaša hitna? Bulevar Franše Depera, broj 5. Eto, pa onda možete da, ako ste tu, svakako, gospođa doktorka Radmila je sjajna i toliko nekako mila i pozitivna, pomoć će vam svakako i makar razgovor sa njom. Ajde, idemo malo na vremensku prognozu, pa se onda vraćamo i očekujemo još uključenja i vaših pitanja. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Beogradu danas pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 21, a maksimalna dnevna 33 stepena. U Srbiji danas oblačno i malo svežije, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljevinom. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Maksimalna temperatura do 32 stepena. Na severu Srbije i u Mačvi očekuje nas toplo vreme. U ostalim predelima promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Duvaće slab do umeren istočni vetar. Temperatura će se kretati od 16 do 34 stepena. Narednih dana očekuje nas sunčano i veoma toplo vreme. Samo se na jugu i jugozapadu uz razvoj oblačnosti očekuje pojava lokalnih pljuskova. Maksimalna temperatura biće do 37 stepeni. Lasta, slušamo Lastu, uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta svoje putnike danas vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će u linijskom saobraćaju biti uključeno 619 vozila, planirano 6064 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama od svih naših dispečerskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bez polazaka. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Pariz, Beč, Cirih, Split, Ljubljana. A dolasti su iz Liona, Milana, Pariza i Rijeke. Za sve dodatne informacije o povlastima, dolastima, autobuse kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledajcima želimo prijatan dan, putnicima sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav. Hvala, hvala, pozdravimo i mi vas i naravno srećan put ako negdje putujete i pazite, to sam vam juče rekla, reći ću i danas, znači prilagodite brzinu vožnje i ne vozite pod dejstvom alkohola. Evo kad smo već kod alkohola koji sam ja sada pomenula, i tu vam dolaze dosta mladih, je li tako, hitne pomoći upravo. Alkoholisanih, nažalost, to je tako i tu mogu da napravim ipak paralelu u odnosu na raniji period mog boravka u službi hitne pomoći, da je sve više mladih koji konzumiraju alkohol i to je i još jedna možda, neću da se ružno izrazim, ali neugodnija stvar je što je ženska populacija ta koja je u alkoholisanom stanju, sad nešto možda malo više nego dečaci, odnosno muška populacija. Eto, to je ono što je zabrinjavajuće, rekla bih da tu mora, možda je malo u pitanju, sad mi dopustite da budem u tom smislu i slobodna, možda je malo u pitanju i problem s porodicom. Porodica je sad već u zapećku, više tu niko i ne pominje kao nešto što je vrlo važno u jednom društvu, u jednoj državi, je li tako, porodica se rasula na neki način, što zbog potrebe da se materijalno obezbede, da bome drugo,
pokušavaju decu, da kažem decu, je li tako, na taj način materijalno samo da osiguraju, pritom na emotivnu stranu i stranu procesa sazrevanja jedne zdrave podrške u roditeljskom domu, ne znam koliko ima, jer o te dece i saznam u toku kasnije kad malo dođu sebi i u razgovoru, da uglavnom im društvo čine drugarice, drugovi, i to je okruženje koje se pretvara u začarani krug. Da, da. Evo imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite, slušamo vas, doktorka Radmila Šekić, ovdje samo za vas. Zahvaljujem što ste mi ukazali priliku da mogu da pitam doktorku nešto. Ja imam 66 godina, zovem iz Zemuna, i jake bolove imam kostiju i grčeve u mišićima. Srčani sam bolesnik sa dva stenda, astmatičar. Reumatolog, to je reumatizam sa artritisom. Reumatolog mi je prepisala paracetamol sa kesicama done. Međutim, iskreno, ja ujutru ne mogu bez brufena da počnem. To je jedino nešto što me opusti. Iako stres utiče isto na bolove kostiju, nisam pod nekim stresom da bi ga time vezivala. Međutim, kažu da je brufen jako opasan s obzirom da sam ja astmatičar. Ne smijem nikakav dodeklofen, jer imam i polipe. Znači, ima me na svim frontovima. Šta bi bilo dobro uzeti? Trudim se i dosta šetam, ali posle toga bolovi su sve jači. Znači, to su šake, kosti, nema bolove kolena, što je sada jako masovno, to je moja sreća. Da. Šta mi savjetujete? Jer paracetamol sa ovom kesicom done, apsolutno za mene nije ništa. Odakle zovete? Iz Zemuna. A, dobro, ok. Znači, eto, u Beogradu ste, pa možda možete, evo, malo pre smo rekli, da svratite do doktorke u ambulantu, u hitnu pomoć. Da, nije nikakav problem. Da, najbolje bi bilo ovako i lično, je tako da... Mada ja dugujem odgovor dobro, dami, svakako, da vam svakako. Kažem. Ovako, s toj stvari, ona je napomenula da ima 66 godina, da je pulmopata i kardiološki bolesnik, ima problem sa reumom i sve to tačno. Ali jednu stvar sam zaboravila, prosto mi nije i padala na pamet u momentu dok sam odgovarala u vezi tih bolova u kostima. Kod žena je to karakteristično ukoliko se razvila osteoporoza. Znate, žene u izvesnoj životnoj dobi već imaju demineralizaciju kostiju koja je praćena jakim bolovima praktično u svim kostima i tu na tom polju treba proveriti stanje, znate, jer danas se veoma efikasno rade dijagnostičke procedure i ima zaista čitava paleta lekova koji mogu te kosti da se dovedu u red i da se dobije na snazi, na čvrstini, da se ne izloži mogućnosti povrede gde bi kasnije problem bio veći. Što se brufena tiče, gospođa pije paracetamol, da, sam, ali i brufen, jer je brufen najviše pomaže, tako sam razumela. Brufen može da se koristi, to je dobar antireumatik, ali ne za zloupotrebu, u svakom slučaju ne može da se koristi do unedogled. Može biti, eto, ja volim to da kažem, za jednokratnu upotrebu, prosto kao bižuterijski lek. Ja sam više na strani paracetamolskih preparata koji nanose manju štetu, neću da kažem da su od koristi, svaki lek je strano telo za organizam, ali manju štetu organizmu, pritom se može češće da koristi, bolje i tako nešto nego uzimati brufen u dužem vremenskom periodu, jer ćete time naneti mogućnost oštećenja digestivnog trakta. Da. Evo imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas. Molim vas, ja imam jake bolove u nogama od kolena pa na dole i jako su mi otečene noge. Imam grčeve. Dobro, slušamo vas. Pa ništa, htjela bi da mi doktor kaže šta treba da uzimam od lekova, Neurontin mi je neurolog prepisao. Jel već pijete nešto od lekova? Neurontin. Dobro, dobro, hvala vam. Evo sad ćemo da čujemo šta će doktorka da nam kaže. Da, evo dosta. Mnogo se sve kaže, da, sve se i uglavnom evo da, da gospođe, da, i grčeve to bolove, ali ona je sad izrazila nešto što opet ja moram da odvojim kao posebnost. Znači, bolovi ispod kolena, obostrano. Da. Pitanje je da li gospođa ima proširene vene, znate, jer ona je lepo to navela.
da su noge i otečene. Sad ne znam da li ima problema i sa srcem, zadržavanjem tečnosti i tako, jer te takozvani pretibijalni, da se ne izražim tako, nego edemi, odnosno otoci koji idu ispod kolena, mogu imati s tim veze, imati veze sa bubrežnom filtracijom i to svakako treba proveriti, mada je u većini slučajeva, posebno u toplijim danima, za to krivac zapravo periferna cirkulacija, naročito proširene vene, što spoljašnje, što unutrašnje vene, i u tom smislu treba povesti računa. Dakle, to je već nešto što vaskularni hirurg može da odredi i da se u tom smislu gospođi poboljša stanje. Ali evo, stvarno, svi naši gledaoci koji su se uključili imaju taj problem. Znači, prosto, doktorka, šta raditi, evo, što se tiče te cirkulacije, trnjenja nogu, grčevima u nogama, to je stvarno... Tako je, ja sam malo čas i rekla kod prvog odgovora, možda su se kasnije uključivali gledaoci, kod prvog odgovora sam rekla da trnjenje u ekstremitetima je znak problema sa kičmom. To je jasna stvar i u većini slučajeva je tako. Ali može da se reši to problem? Da vam kažem, nema nerešivog stanja. Eto, to je ono što hoću da vam kažem. Ako se sasvim ne ozdravi, onda se stanje poboljša. To je bitno. Jer nekada se mi nađemo i u simbiozi sa problemom koji imamo i više mu ne dajemo značaj koji ne zaslužuje, nego to svedemo na jednu dopustivu meru koja nam više ne remeti normalan život. Eto, to je presudno. Da, to je ono što je glavno i što ste malo pre naglasili. Pričali smo o mladima koji dolaze, javljaju se ambulantu u alkoholisanom stanju. Šta je ono što se tiče narkomanije? Ima i toga i tih problema? Ima, kako da ne. Rekla bih da je ambulanta hitne pomoći zapravo mesto gde se slivaju sve i svašta, zapravo ne mislim na ljude, nego na probleme i ono što se dešava sa ljudima. Ima i dolaze, odnosno dovoze se narkomani koji su ili predozirani ili koji su već pod uticajem opijata. To je opet jedan problem koji mora da se pozabavi i opšte društvo, rekla bih, je li tako? Jer previše je, što se kaže, dato na slobodu svega. Jeste. I nekako bi trebali po tom pitanju nešto raditi. I nekako to je in, kao biti u fazonu, probati sve. Opet se ja vraćam na porodicu, verujte, jer to je mesto gde se sve te stvari u začetku leče. Da. Evo, javljaju mi iz režije, imamo još jedno uključenje. Još neki gledalac želi da postavi pitanje našoj doktorki. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, molim vas, direktno se zovem. Htjela bih... Kažite. Htjela bih da pitam doktorku, imam polureumatidni artritis. Za tu bolest ja koristim samo sulfasalazin i movalis za bolove. Ide D3 vitamin i ništa više. I sada, zbog drugih problema koje imam sa crevima, inače operisala sam ulcerozni kolitis 83. godine, debelo crevo mi je odstranjeno i onda neki lek koji bi dao boljeg efekta za tu moju bolest, znači ja ne bih smela da koristim. A imam i osteoporozu u duši. I ona, tu je negde ono što kažu, nije u nekom podmaklom stadijumu, ali znači dijagnoza nije osteopenija, nego je baš osteoporoza. E sad mene interesuje, pošto slušam vas i tako lepo, fino pojašnjavate, savete dajete nama pacijentima, pa me interesuje šta biste vi meni rekli, s obzirom na moju bolest koju imam, znači ulcerozni kolitis, sada u stvari nemam, ali imala sam, znači operisala sam debelo crevo, i onda sada, eto, za taj poluartrit, to što pijem, koliko je to efikasno i da li ima možda još nekog dodatnog leka koji meni doktorka možda ne prepisuje ili iz straha da mi se ne pogorša ovo stanje koje već imam sa crevima i tako. Šta ste rekli, odakle zovete? Iz Rekota. A, dobro. Pozdrav.
Pozdrav, pozdrav za vas. Hvala što ste zvali. Evo, doktorka će odmah da vam odgovori. Da, je tako? Da. Divno pitanje, lepo pitanje, jer imamo i takvih osoba koje dolaze sa sličnim, ako ne istovetnim tegobama. Ulcerozni kolitis je psihosomatsko oboljenje. Znate, jer to je stanje na koje utiče više jedno, da kažem, stresna, jedna dugotrajna, rafalna stresna situacija koja je dovela do ulceroznog kolitisa. Gospođa kaže da je to rešeno operativnim putem, verujem da jeste, ali ne toliko operativnim koliko je ona to na nekom višem nivou rešila. To je jedno. Drugo, on ima polineuropatiju, treba proveriti da nije problem sa dijabetom. Znate, uvek je metaboličko oboljenje, ne mora uvek, ali čest uzrok polineuropatije i u tom pravcu treba istraživati. S obzirom da je veoma osetljive, fragilne građe, inače ne bi imala ulcerozni kolitis, jedna vrlo, verujem, osetljiva emotivna osoba, jer je sve to nekako sličnih bolesti, neću da kažem bolesti stanja, dobre, napalo, je li tako? Onda u tom smislu treba proveriti da nema možda problemi sa dijabetom u početnoj nekoj fazi koji daje i te neurološke probleme. Eto, u tom pravcu neka ide. Pomenuli ste sad stres. Šta je stres, odnosno koliko se taj pojam možda sad u ovo vreme zloupotrebljava? Tačno, bravo, odlično. Zloupotrebljava se sigurno, jer i rođenje je stres. I rođenje je stres, ulazak u život je stres i tu nema dileme. Sad je pitanje opet čemu daje značaj i šta znači za čoveka uopšte stres. Neko podnosi veliki životni teret gotovo sa lakoćom, a nekome i, da kažemo, nekakav manji problem napravi prilično oštećenje organsko. Sve je individualna stvar, ali mi za dobar deo naših tegoba okrivljujemo stres pre svega i ako bilo koga pitate da li imate stres, da. Niko neće reći ne, nisam pod stresom. Svako je pod stresom, apsolutno, i to je tačno. Niko ne kaže laž, nego istina, ali je pitanje koliko mi i kako kvalifikujemo stres. To je to, znate, jer i radost je stres. I samo treba to na pravi način usmeriti. Živimo život koji nam je poklonjen i treba u tome uživati. Da, da. Evo još gledalaca, da, i slušalaca. Evo, izvolite, dobar dan, slušamo vas. Doktorka Radmila je tu. Halo? Halo? Dobar dan, slušamo vas. Pa imam problem, boli me stomak. Dobro? Da, kažem, imam problem, boli me stomak, često me boli. I onda imam malo dijareju, 2-3 puta u stvari u toku dana. I nekako osjećam se malaksalo, imala sam pre mjesec i po dana helikobakterije. Koliko dugo vas boli stomak? Pa boli pa ne boli, znate, s vremena na vreme. Ne, ne boli to, nego onako nekako kao malo tišti. Dobro. A svećemo dana sam nekako malaksala i nešto sam, imam dijareju, jedno, 2-3 puta sam išla. Dobro, ostanite na vezi da doktorka nešto počne da vam objašnjava, pa možda možete da se ubacite da nam još nešto kažete. Kažite, doktorka. Pošto gospođa kaže da ima pa nema probleme sa stomakom, da su to više tišteće tegobe, jer ste tako rekli, više tišteće tegobe, da je imala proliv, odnosno tečnu stolicu, 3 do 4 stolice tečne, da je malaksala i tako, treba proveriti zapravo. Imala je ovu bakteriju? Helikobakter je prirodni stanovnik digestivnog trakta. Naravno, tu nema dileme, da bome, ali u stanjima kada se poremeti naš imunitet iz bilo kog razloga, dolazi do razbuktavanja te vrste bakterije i onda problemi u želucu su pre svega vodeći. Dakle, bol u predelu želuca. E da, to ćemo da pitamo. To ćemo da pitamo. Jeste još na vezi? A napustila je vezu. Nema veze. Ja ću ono što sam do sad čula. Nismo pitali u kom predelu je boli. U kom je predelu boli stomak, koliko dugo traju i koliko često ima te tečne stolice. Sve to može biti i psihološki. Da, može. Da, stres. Evo to što ste rekli. Evo imamo još jednog gledalca. Dobar dan, Radmila, doktorka Radmila Šekić je tu za vas, naravno. Ja slušamo vas. Izvolite. Pozdrav za vas.
pozdrav za vas. Vas molim, da, ja sam malo pre zvala. Zaboravila sam doktorki da kažem da sam ja imala pre 20 godina šlog. Da, to smo... Evo, plegiju sam imala. Eto, to je doktorka i pretpostavila. Jeste, to smo... Evo, što nam plegija... Sad ponovo ne mogu da hodam. Mogu da sedim i da ležim samo. Da. E, to je ono što sam... Hvala vam što ste se ponovo javili. I olakšali nam, jer ja sam u odgovoru vama, nadam se da ste čuli, pretpostavila, zapravo pomislila da ste preležali šlog. Znate šta, kada neko preleži šlog, odnosno kada ga prođe, prebrodi, onda ostaje deo moždanog tkiva oštećeno, to je sunđerasto, vrlo osetljivo tkivo i kao što sam vam imala prilike da kažem, sve komande idu iz glave, pošto se tu desio jedan incident, ko zna u koje vreme, vi imate problem s tim, ali ne dajte da taj problem nadjača vašu volju. Eto, to je ono što je bitno i dala sam vam savjet, odnosno, ja mislim da se ćerka javila pre toga. Tako da, uz pomoć porodice pokušate da prevaziđete to prvo pasivnim pokretima, a kasnije da se ohrabrite i sami da krenete ponovo u nekakve aktivnosti. Evo, malo ćemo sada da se odmorimo, da malo prekinemo ovaj razgovor. Slušamo Automoto Savez Srbije. Izveštaj. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na glavnim putnim pravcima u Srbiji vozače očekuje umereni intenzitet saobraćaja, a umereni na graničnim prelazima i naplatnim rampama na kojima danas ne očekujemo duža zadržavanja. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače da zbog građevinske sezone u kojoj se nalazimo i aktivnih radova na redovnim i hitnim intervencijama moraju biti oprezni u vožnji, a savjet je da se dobro informišu pre puta kako bi izbjegli deonice na kojima je zbog radova u danima pojačanog saobraćaja smanjena propusna moć, što je vrlo često uzrok stvaranja dužih kolona i usporene vožnje. Saobraćaj se na autoputu kod Velikog Orašja u blizini Velike Plane u smeru ka Nišu obavlja bez zastoja, međutim zbog turističke sezone u kojoj se nalazimo, intenzitet saobraćaja je promenljiv i vrlo brzo može da se poveća, pa vozači koji iz smera Beograda idu ka Nišu mogu da koriste obilazni put koji vodi preko Mladenovca, Smederevske Palanke i Velike Plane ili da koriste isključenje sa autoputa za Požarevac, pa preko Male Krsne, Osipovnice i Lozovika do Velike Plane gde se ponovo uključuju na autoput ka Nišu. Danas nema predviđenih obustava u saobraćaju između Niša i Pirota gde se radi na izgradnji istočnog kraka koridora 10. Zbog nestabilnih vremenskih prilika sa mogućim povremeno jačim pljuskovima, praćeni gradom i grmljavinom na jugu i jugozapadu Srbije, vozači će povremeno pratiti mestimično mokar kolovoz, a ujedno ih upozoravamo i na moguće odrone koji su učestali baš zbog ovakvih vremenskih prilika, pa i pored redovnih intervencija putarskih službi, potrebna je sporija vožnja uz držanje većeg odstojanja između vozila. U toku je sanacija Kosina dolinom Ibra kod mesta Polomir u blizini ušća, zbog koje se potpuno obustavlja saobraćaj u trajanju od 20 minuta na svakih sat vremena, i to u vremenu od 7 do 16 časova kada su aktivni radovi. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima kreće se u intervalima do 30 minuta, sem na graničnom prelazu Gostun i Mehov Krš sa Crnom Gorom, gde se putnička vozila na izlazu iz naše zemlje zadržavaju od 40 do 50 minuta. Prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije u prethodnom danu na putevima u Srbiji, zabeleženo je 86 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 50 osoba teže i lakše povređeno, a nažalost jedno lice je i smrtno. Sada, podsjećamo i upozoravamo da su pešaci najugroženije kategorije učesnika u saobraćaju. 70 od 100 poginulih u saobraćajnim nezgodama strada u naseljenim mestima. Još jednom vas podsjećamo da se pre puta dobro informišete, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našoj interaktivnoj mapi prohodnosti puteva, kao i na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećan put. Tu smo još, nažalost, kratko, bliži nam se kraj emisije. Tu je i doktorka Radmila Šehić. Još jedna gospođa želi da se uključi, ali molim vas kratko, evo, sluša vas doktorka, da čujemo vaš problem. Izvolite. Jeste tu? Halo? Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan.
Nema. Otišao je, da, dok su bile ove vesti i dok je bio ovaj prilog, otišao. Dobro, doktorka, dogovorit ćemo se za sljedeću nedelju obavezno opet da dođete, zato što veliko interesovanje. Ono što nismo uopšte pomenuli jeste da se doktorka Radmila bavi poezijom, da piše, i tu je i njena knjiga Pticama kuće gradim. I to je ono što sam ja htjela u stvari vama, dragi gledalci, ovoga puta da poklonim, jeste i da predstavimo doktorke. Znači, javite se na naš broj telefona, vidite dole, i molim vas, eto, doktorka ima divan poklon za vas. A samo, pošto nemamo puno vremena, sljedeći put ćemo, doktorka, veliki problem sa izdavačima i sa poezijom. Svi hoće nekako da izdaju prozu, a poezija nikoga ne interesuje. Kako to? Interesuje poneke, da kažem, ali nažalost poezija je dugo u zapećku. Znate šta, ljudi vole da konzumiraju ono što se može pročitati gde god hoćete u svakom trenutku. Poezija traži mir, traži izdvajanje, i da biste shvatili ono što se piše, morate polako da iščitavate to što je tu. Ja sam se ipak opredelila za taj teži put, jer zapravo ne opredelila, to sam ja. To je moj lik i ja od sebe ne mogu da odem, zato se bavim poezijom, i to pre svega za decu. Jer to je nešto što iz mene izvire, a to su pokloni za vaše gledalce, i eto, da znaju i da okuse kako život zna da bude divan čak i u problemima. Znači, 2650485, Pticama kuće gradim, vama vaša doktorka ovako poklanja. Da, evo, sufliraju nam da nam doktorka pročita neku pesmu. Ne mora doktorka da čita, doktorka zna na pamet. Ajde, naravno, da čujemo neku. Kad te plaše aždajice, urokljive čarobnice, potraži me, znaš mi lice, vadim pesmu iz korice. Nemoj da se bojiš čega, pred nevoljom miran budi. Sačekat ćeš oko tebe sjaj pesnika da zarudi. Ako te sred mladosti i zatekne mračan put, raduj mu se, hrabro kroči, jer si svetlom ogrnut. Sjajno, doktorka, baš vam hvala. Moramo da se dogovorimo, svakako je da se vidimo i sljedeće nedelje. Nismo pomenuli ni Udruženje lekara Srbije, nije doktorka Radmila pisaca, da. Nije doktorka jedina koja se bavi, je tako, pisanje, ima tu dosta, je tako. Da, divnih lekara, divnih ljudi, tako je. I uopšte, je li to neki vaš način kako vi se malo odmarate od ove svoje prve profesije? Ne, to sam ja zapravo. Od sebe ne mogu da se odmaram, to je to, ali to je za poklon, tako je, knjige su za poklon i još će da ih bude svakako. Želim i na taj način ljudima da kažem da pomognem, mada oni pre svega sami sebi mogu da pomognu, jer su sebi najbolji lekari. To je to, a ne bežim od svoje profesije, volim je, uživam u njoj, to je moj izbor, moja ljubav, a poezija je zapravo moj duhovni lik. Dakle, to se sažima i premreženo je, i ja to sledim, i zahvalna sam Bogu što mi je to dato. Da, hvala, doktorka. Moramo da zakazujemo sastanak i sljedeće nedelje. Sigurno veliko interesovanje, nismo još dosta toga rekli. Knjige Pticama kuće gradim vas čekaju na Portirnici, samo se javite, i eto, poklona za vas. Mi se vidimo sutra u isto vreme i na isto mesto. Prijatno!